Danas smo u ravnom selu, imamo plan da lovimo srneću divljač. Kalibar koji ćemo koristiti je 223. Ideja je da samo testiramo pušku sad na strelištu, da vidimo da li je sve ok. S obzirom na pušci imamo švenku montažu. Do sada je na pušci bila druga optika. Tako da hoćemo da proverimo ajde i ponovljivost držanja nule same montaže. A i takođe puška je ukucana dok je bilo mnogo, mnogo toplije vreme, pa da slučajno zbog velike temperaturne razlike nemamo nekih problema u samom lovu danas. Jedan izuzetno zgodan daljinomer. Pušku ukucavamo na daljini od 50 metara, kao što i uvek radimo. Plus 1, malo desno, možda je moja greška, ali ovo je skroz korektno, što se mi... Belo delo iz moje mladosti, što se kaže. Danas nam je pao sneg, pa ćemo da okušamo sreću. Pa ćemo da lovimo srne, a predatori su uvek grmeni, te nas ne zanimaju. Prođemo ovuda da imamo kako duva, to je spokojno tamo na breg da imamo gde ćemo ih naći. Tu je jedno krdo koje ima dosta loših grla, pa da probamo da manje. Najveći breg u lovištu. 1,5 stepen. Kako se uklope dobro. Jedna grupa. Vidjet ćeš ih tamo na sunicu. Onaj kanal što udara u ribnja. Ne, da ispod bandere. Dole kod? Da, da, da. Sad samo da probamo drugim putem da im priđemo, da vidimo. Doćemo malo s ove spoljne strane kanala, i zbog vetra i da nas manje vide.
desno od špica. Ka onom graničnom kanalu, onoj dolji. Preko brega. Gledaj, već idemo do kraja pa ćemo vidjeti. Namestit ćemo se mi nekako. Znači, zanesu nam tačno iza onog velikog špuna. Idemo ravno na njega. I kad dođemo na njega, trebalo bi imamo šansu se pucati. Se malo pognemo, mislim da možemo proći. Samo treba lagane korake. Da, da, pusti mene, ja sam meni. I lagano nogu pred nogu. Pognemo se lagano. Thank you.
svako je bila lepa situacija, lep izlazak. Po merenju 150 metara. Da li je vetar mogao da pomeri metar koliko, ne znam, ali i drugi put kad sam pucao isto je to bilo po meni gdje treba. Odličan oslonac, ali... Tako je sve to deo lova, pa idemo dalje. Možda bude prilike negde usput do sela, ali mislim da je to to za danas. S obzirom da ja nisam imao sreću, ona srna inicijalno bila namenjena za gospodina, koji je preživeo koronu. Jeste. Sad je na njega red da proba on. Da 2, 2, 3 malo proradi. Da ne kažem da uloviš nešto sa svojim 2, 3. Prvi put kad smo bili ovde u lovu, onda ste mi rekli da će idući put kad dođeš kupit ćeš 2, 2, 3. I tako je bila. Fox. Kogod proba da lovi sa 2, 2, 3, najčešće vrlo brzo kupi. Situacija je ista pozicija kao prošli put, samo smo sad malo pametniji. Hvala. Da će ovaj loz biti snalažljiviji. Da, tamo se. Vidimo. Jedna tačka i tri tačke. Kratka. Moći isto taktika? Ne. Široko krdo? Imamo široko, puno ih ima, pa se raštreka. Odijemo vamo do kraja kanala, pa onda kroz kanal. Ajmo skriti za vetarske. Thank you.
118. Oko 118. Ove tri. Ono drugo grdo je u ravni sa njima. Znači moramo dobro gledati da se izdvoji ta jedinka. Radnje dug, mi ne odustavimo. Da, lagano. Vetar mi je ovako. U nekom momentu će mi vetar biti iza njih. Četiri komada na ovom žitu. Evo na svojim.